Očekujemo sa programom, veoma smo nestrpljivi. Danas ćemo čuti naš mali program muzički, koncert malog hora, orkestra blokflauta, solisti na gitarama, minu na klaviru i menu u raznim varijantama. Tako da pomažite, pevajte, tapšite. Prva tačka zove se Beogradski oktobar. Thank you.
Sljedeća numera, izvodi je mali hor, numera se zove Nek svud ljubav sja. Da može? Koja će vam nešto svirati, reći će ime, prezime, tako? Izvoli. Ja sam Nina Ilić i svirat ću vam etidu. Ja znamo što je etida? Da. To je ona opasna kompozicija što mora da se vežba, jel da? Thank you.
drugara, oni volimo da pevaju, nije nam bio plan, ali ćemo čuti danas pesmu, zove se, gdje mi je solista? Pesma se zove? Pa šta je? Ja se zovem Dušan Ljubisavić. Neko je nas iz škole rešarao igranju. Užnula rođažu kod ja voli Mariju. Djaci posle ravoru smislili su Mariju. Cijela škola teba, ja voli Mariju. A sutra na istom zidu krupno dosko pada dole. Piše kako da Marija i nije iz naše škole. Pesma od svoj publiku, mlađu a i stariju. Pa ceo dan sada pevam ja, voli Mariju. Okay.
da svaki dan budete sretni i da svaki dan vičete ura.